Kaj bi sad pauzirao? Sad čekaj, ovo se nije snimalo. Čekaj, ovaj razgovor se nije snimalo. Ne. Čekaj, nekako. Zakneš je. Ma igrajte vi, ajde, dosta mi. Ajde, ako se nekako uči filijer. Ajde, si. Da stigne i ovdje još jedno. Ne, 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 daj, ne.
Može. Sada kao nova devetka neka izašla, jel? Je, čekamo da izađe desetka. Nije još toliko isplativo uze devetku. I dili svoj cijen. To ne, da je jedan, palac. Palac. Znači ovo. Ovo, tu, mislim da će više zapinjati noga na ovom, nisam nikad igrao na ovom terenu, na ovom gumi. Dobro.